toku emisije Pitanje gledalaca voditelj Darko Tanasijević naredno pitanje postavio je Anđeli Đuričić. Zar toliko nemaš poverenja u Zvekija da si morala da slušaš njegov razgovor sa Maju? Glasilo je pitanje. Nemam poverenja u njega zbog svega što se desilo. Jesam prisluškivala. Kad sam vidjela da pričaju, stala sam i gledala o čemu se radi, ali nisam uspjela da čujem o čemu je reč, rekla je Anđela. Ana, da li imaš neki komentar? Upitao je Darko. Bez komentara sam, odgovorila je Ana. Naredno pitanje bilo upućeno Maji Marinković i Bilalu Brajloviću. Da li vam je lakše nakon vaše tuče? Žena ti je nakon toga i usne poljubila. Glasilo je pitanje. Ma ne, on je meni slomio uši. Moj detalj koji jako volim, rekla je Maja. Fuj, laže, petlja, izmišlja. Njoj je do ušiju, a meni do sna. Dolazila je svako jutro, nije mi dala da spava. Kad sam ja okrenuo ploču, tako je počela i ona. Ubeđen sam da sa njom može kako ko želi. Ona nakon svega pita kako mene, istakla je Bilal.